Drugari, evo nas još jedne reakcije na mom kanalu. Ovaj put reagujemo na devojku koja peva na Instagramu. I ovo što sam čuo stvarno zvuči prebrutalno. Pa eto, odlučio sam da podelim sa vama, da vi čujete, da vidim vaše mišljenje. Da li devojka zaslužuje ovu pažnju ili ne, ali ja mislim da zaslužuje i mnogo više od ovoga. Eto, ja ću da odredim reakciju da učinim jednu dobru stvar za nju. Naravno da je malo izreklamiram. Pošto vidite njen Instagram, iskreno ja nemam ništa do ovoga, samo eto želim da odradim reakciju, ja stvarno mislim da devojka jako lepo peva. Iskreno volio bih ja da znam da pevam, ali nažalost ne znam. Pa da čujemo da ja ne kenjem mnogo. Ova noć je sama, ova noć je ceo svet, fali sam čuo, mislim čuo sam ja već jednom, ali stvarno devojka iskreno prebrutalno peva, kakvih ima pevača na našoj sceni, ova devojka zaslužuje mnogo više, mislim ne znam da li peva, gde peva, šta radi, uopšte nisam u toku, nemam pojma, ovo bukvalno radim reakciju, znači čuo sam dve pesme i odmah sam odlučio da odradim reakciju, pa ćemo da, ajde da čujemo drugi deo pesme. Znaj da čekam te ja na mestu gde dugo je sve. Svira, mislim sad ja se ne razumijem toliko sviranje, ali ovo stvarno zvuči skroz ok. Znači devojka lepo izgleda, lepo peva, lepo svira, brate. Pa je li ima još nešto, vjerovatno i savršeno ovako kao osoba. Mislim ne znam, ali ako sve ovo lepo radi, vjerovatno je i jako, nadam se normalna osoba, ali... Ja iz ovog svega izvlačim zaključak da je stvarno devojka na mestu i da stvarno, mislim eto sad ćete da kažete jeste kao zgodna ono pa zato ti tako, mislim, ali jeste vrati zgodna i lepa i lepo peva nego šta. Ja nemam problem da kažem za nekog ko lepo peva, tako da, ajde čujemo i drugu pesmu, ajde kad smo već tu da čujemo i drugu pesmu. Jel bilo ljeto, jel smo sve to sanjali? Ljeto je uvijek onom tko te poljubi. Sada meni da me prati, nema tebe ljubavi. Sve što je lijepo srcu brzo prolazi. Jesam ko pošta ko za rano dolazi. Danas mislim na
toliko ima prelep glas i toliko prelepo. Mislim, meni ovo prelepo zvuči i prelepo, stvarno. Nemam nikakve zamerke. Mislim, možda ima neke sitne greškice, to sad ono, što se kaže da bude tačko, tačke do tačke, ali meni ovo stvarno prelepo to zvuči. Pa ljudi, šta da vam kažem, znači ja sam se zaljubio u ovu devojku gotovo, vrate, ne mogu više da radim reakcije, znači tu je to stvarno, devojka prebrutalno peva i prebrutalno izgleda, još i svira pored toga, pa šta više, šta vi više da tražite od ovakve devojke, stvarno, ja sam ostao bez teksta. Radit ćemo još reakcija, možda će mi ovo izbacivati na Instagram, zato što na YouTube-u valjda verovatno neću moći da uklopim, ali nema veze, izbacit ću i na YouTube i na Instagram. Eto, čisto da čujete i da vidite za ovu devojku. Stvarno mislim da zaslužuje podršku. I to je to. Toliko od mene. Vidimo se u sledećem klipu.